2016. godine gradsko veće grada Pirota je formiralo Savjet za bezbednost grada Pirota na osnovu potpisivanja ugovora između OEBS-a i MUP-a Republike Srbije. To je ona forma koja je bila inicijalna da bi se uključila lokalne samouprave u poslovima preventivne zaštite građana i imovine, dakle opšta bezbednost na nivou lokalnih samouprava. Mi smo na osnovu toga formirali Savjet za bezbednost koji ima 15 članova, ja ih neću čitati, ali to su predstavnici policijske uprave, grada Pirota, pravosuđa, Centra za socijalni rad, Tigar Tajersa, koji je učešće u ovoj organizaciji, zdravstvenih organizacija i predstavnici odeljenja za vanredne situacije. E sad, to su organizacije koje formalno, pravno, inače rade te poslove. Dakle, jako je bitno napomenuti da su to, oni rade profesionalno te poslove. Izuzimajući Tigar Tajers koji jednim delom čak su uzeli veliko učešće u preventivnoj zaštiti građana od nasilja i drugih vidova ugrožavanja bezbednosti građana. Ovo savjetodavno telo, dakle Savjet za bezbednost koji je uglavnom sačinjen od institucija sistema, može da funkcioniše samo u toj formi da donosi određene odluke. Međutim, nije sve odluka, papiri su papiri i papire stavljamo sa strane, dakle jako nam je bitno učešće drugih organizacija koje su bitne za funkcionisanje sistema. Savjet je formirao 7 radnih grupa i različitih rizičnih oblasti koje imaju određeni vid rizika, a to su vršnjačko nasilje i nasilje u porodici, to su predstavnici organizacija koje uzimaju učešće u ovom vidu zaštite, pod 2 narkomanije i bolest zavisnosti, pod 3 suzbijanje imovinskih delikata, 4 suzbijanje ekološkog kriminaliteta, 5 migrantska kriza, 6 sprečavanje diskriminacije i 7 narušavanje javnog reda i mira. Sačinili smo strategiju, do kraja ove godine moramo je nekako usvojiti trenutnoj policijskoj upravi, čekamo njihovu konačnu odluku o tome kakav će biti nacrt strategije za bezbednost. Ono što jesmo imali, to je istraživanje javnog mnjenja, pored raznih aktivnosti koje mogu da kažem da su se odvijale ovde na teritoriji grada Pirota, jeste izrada analize bezbednosti na teritoriji grada Pirota. Tu sad ima zanimljivih detalja koje bismo mogli samo da pomenujemo, nećemo raditi prezentaciju stanja bezbednosti na teritoriji grada Pirota. To je finansirao Tigar Tajers, da napomenemo odmah.